Ovo je van svake pameti. Evo, znači možete da pogledate. Da ne vadim sada sve, imam tamo još. Tako da sedi pokriv s ušima. Ti si devojka koja sve priča bez argumenta, neistinita devojka koja ni za šta argumente nema, ni za šta. Apsolutno, kad čoveku kažeš dobar dan, čovek treba da izađe da vidi da li je dan, da li je svanulo, pa tek onda da ti odgovori. Tako da sedi pokriv s ušima, davi se svojim lažima i govnima, hvala gledocima i hvala produkcije što ovoliko dugo traje reality, što niko ne može večito da se folera. Posle 3 meseca psiholozi su rekli, svako pokaže pravo lice, tako da si ti pokazala kada mi je najteže bilo i trudnica, sam mogu da budem najveći đubre, najveći ološ, da ti zamiriš Ani koja je imala sa mnom konflikt, a ne ti, mislim, kao prijatelj, kao neprijatelj, slobodno da pokri se ušima, sedi i ćuti. Jer meni je potpuno degutantno da neko može pređe preko stvari koje ona govori. Ona je trudna žena, takve stvari ne treba da govori. Šta ja govorim? Da skače, da gađa Miću parfemom i tako dalje. Mada je neopravdana Mića, Mića je nju iznervirao, to sve stoji. Mića mi je psovo majku i sestre, to tvoj problem? Ja sam prva stala tebi u zaštitu kad su skakali po tebi i polivali te. Nikoga ne bih pogodila. Kad su skakali po tebi, polivali te, ja sam stala u tvoj zaštitu, meni je to bilo. Ja ne razumijem zašto ti je Mića. Da to ne puštaju vetar, gledaju samo kada je seks u pitanju. Kamera je uvek okrenuta, to u vetar ne izlazi. Tako da ja se gola kupam, nemam kupaće, nisam ponela. Ili imaš problem sa tim? Ja za razliku od tebe ponosim da se gola kupam. A ne vi smetice kupaće kostimi, pade mantili i 300 čuda. Daj, molim te, za vas smetice lažne, ja sam ponosna grešnica. Takvih poput tebe, skromne, povučene, ispod mira 300 bira, fina, fina, pa se. Severina, znam ja odavno. Odavno sam ih sretala, ali uglavnom na autobuskim stanicama. E, ovako, samo ja da kažem. I na železnici. Ja ne volim iskreno da pričam to o kome šta dajem ili to, nek uzmi šta god hoće. Ja sve što više dajem, ja više imam. Tako da mogu sve da vam dam, sve imam. Tako da... Još ti sve nisi dala, pustite se. Stvari i to, znači, stvarno ne volim da pričam o tome kome sam šta dala. Ali da prokomentarišem tu situaciju. Da li je bilo Ana nekada, izvine što te prekidam, da sam jela nešto da te nisam ponudila? Samo tiše, ba, ne, pa i ja isto. Da li je bilo nekada da sam ti rekla šminka, bilo šta ti treba uzmi. Ne, samo sedi, čekaj da završim. Da li sam ti rekla Kalinić, su mi sve omalele, pokloniću ti sve, ne treba mi jedna. Čekaj samo da završim, da je sam. Ne, Miljana, Miljana sve daje, Miljana ti daješ, nije to problem. Da, dajem. Problem je to što svima prebacuješ. Ne, problem je u principu. Prebacuješ svima sve što radim. Ne, nikada ne prebacuješ, samo kažem da i ja dajem, a isto tako i pokažem. Prebacuješ i vidiš da sam